Poslednjih godina broj preduzetnika u čitavoj zemlji je porastao, imajući u vidu da su se građani opredelili da započnu svoj posao, što se posebno videlo u sektoru ugostiteljstva, turizma i proizvodnji dostave hrane. Ova sezona je drugačija. Oseti se malo da narod, kupovna moć ljudi malo je. Mada gde ima stranaca, tu je prodaja malo bolja. Problemi sa kojim se suočavaju mali preduzetnici i oni koji se bave starim zanatima jesu ti što su prinuđeni da sve sami rešavaju, što na tržištu predstavlja dodatno ulaganje. Težak je period za svakog od nas, svaki je sa nekim određenim problemom, zato što kad ste preduzetnik koji je sam zaposlen u firmi, radite od nabavke materijala do prodajnog proizvoda. U našoj zemlji registrovano je preko 300.000 preduzetnika, što znači da direktno ili indirektno od te grane privrede živi preko milion građana. Međutim, u zadnjih godinu dana se smanjio broj preduzetnika za oko 6.000. Kad gledamo unazad par godina, uvek se povećavalo i najveći broj problema stvara se kod ugostitelja i kod trgovaca. Jednostavno nemaju adekvatnu radnu snagu, a oni koji nešto znaju da rade, ti odu u inostranstvo za većom platom, tako da je tu jedan veliki problem. Zatim IT sektor ima velikih problema, jednostavno fali isto, nemaju adekvatnu radnu snagu. Jedan od velikih problema sa kojim se preduzetnici suočavaju jeste i nelojalna konkurencija, s obzirom na to da i dalje postoje oni koji rade na crno, na čemu će se posebno raditi. Također, poseban akcenat stavit će se na prestanak zatvaranja malih objekata zbog sitnih prekršaja, što, kako kažu, od toga niko nema ni koristi.